da ste vidjeli iz ovog kratkog filmića koliko ova stvar može da bude zanimljiva, koliko može da donese dobro nekoj zajednici. Samo jedan primjer ovih radionica, to su bile različite edukativne i različite vrste radionica za decu. Mi kada smo krenuli u Novom Pazaru, u Tutinu i u Sjenici, deca su bila totalno nezainteresovana. Mi smo napravili klubove koji su jako zanimljivi i šareni. Prvih mjeseci nama su radioničari morali da dovode decu, da izmišljaju neke inovativne programe. Već u drugoj godini dolazi jednu radionicu od 10, od deca bilo primljeno 100 deca. Znači, mi smo tamo napravili veliku promjenu na tom jednom malom na lokalu, jer su se deca koja su se ranije bavila apsolutno, kako bih rekao, nevažnim i polubezveznim stvarima, telefonima, nisu se družili ništa, išli su u prirodu, družili ste, videli ste ova deca što pričaju, možete da vidite stotine ovakvih svedočenja dece koja su, kažem, pri kraju već projekta, mi smo spitali kada će sledeći, da li će, mi kažemo, nas još više interese šta će biti, da li ćemo dobiti sledeći projekat, ali verujte, skoro 2000 dece je prošlo tamo, tako da se nadamo da ćemo tu neku, makar malu vrstu promjene doneti i ovde i u ovim i drugim gradovima. Radit ćemo i u Dimitrovgradu, jedan manji deo ovog projekta radit ćemo i u Kruševcu, tako da Raški, Rasinski i Vidovski region. Tako da vidjet ćete i volio bi da mediji prate ono što mi radimo, jer će biti stvarno jako zanimljivo. Sada samo da vam kažem, opet gospodin gradonačelnik je rekao prilike koji su biti aktivnosti, ja samo malčice da ih elaboriram. Znači, osim tih radionica, bavit ćemo se edukacijom i zapošljavanjem. Zapošljavanje kod poznatog poslodavca, znači, pokušavamo da ljude koje su možda bez nekih veština, da ih obučimo i da pokušamo da ih zaposlimo kod nekih poznatih poslodavaca i da te poslodavce u tome podržimo. Želimo da napravimo obuke za prekvalifikacije, dokvalifikacije, za različite stvari kojima će ljudi moći da olakšaju svoj put prema zapošljavanju, ali takođe hoćemo i da napravimo male firme, da radimo male start-up biznise koji će pomoći u zapošljavanju ne samo te osobe, nego verovatno da te male firme prošire to zapošljavanje i da koliko god je moguće smanje nivo nezaposlenosti ovde. Mi dogovaramo, nadam se da ćemo imati neke zajedničke akcije i sa opštinom i sa organizacijama koje se pri opštini time bavaju. Ono što je jako bitno da kažem, a vi da prenesete, je da će u sledećih 10 dana biti javni pozivi za obuke, za poslodavce koji žele da budu podržani u tom procesu zapošljavanja. Biće za te grantove, za samozapošljavanje, tako da biće objavljeni na sajtu grada, na sajtu naših partnera i na našim sajtovima. Dobit ćete potencijalni učesnici, potencijalni naši korisnici će dobiti sve informacije gde da dođu, kada. Biće naši ljudi ovde da im pomognu da popune te aplikacije, da im kažu do detalja tačno o čemu se radi, a onda ćemo, već je organizovana komisija za izbor tih korisnika, tako da se nadamo da ćemo sledećih 10 dana imati sve informacije koliko, o čemu se radi, koje će biti obuke, bit će obuke takođe za otpočinjenje vlastitog posla, da bi oni ljudi koji eventualno dobiju grantove mogli da povećaju te svoje komunikacione veštine, veštine prodaje, upravljačke svoje kapacitete i to. Znači, bit će u sledećih 10 dana poziv za samozapošljavanje, za radionice za decu, za mlade, zapošljavanje kod poznatog poslodavca i nadamo se da će taj dobrosusjedski klub koji se pokazao kao jako zanimljiva stvar, okupljanje mladih,
druženja. Već za mesec dana počeli da radi, ali mi se samo zahvaljujemo gradu Pirotu koji je obezbedio prostor za to. Upravo se radi u pripremi renoviranja tog dobrosusedskog kluba. Ne znam ili gde se to nalazi, ali opet ćete biti na vreme obavešteni.